red je da i ja nešto kažem. Hvala vam što ste došli, dobrodošli. Mi smo tek počeli, zvanično je ovo krenulo u 2 sata, mi smo krenuli još juče, posle podne. Ovo je, ko je bio znak, on nije bio, da objasnim, ovo je narodno veselje. Šta to znači? Svi su dobrodošli i sve je dozvoljeno i ništa nije zabranjeno. I nema fajronta i mi ovde ostanemo do sutra, verovali ne, do sutra u podne. Sve može, samo Sarapa ne može da peva, ovde su njegove pesme zabranjene, kao što znate. Dakle, hvala vam svima što ste došli ovde, u ovom kraju se kaže, hvala vam što ste došli, na veselje vam se svima vratilo. Ova naša proslava nije samo tradicionalna godišnja proslava Informera, ovo je i obeležavanje početka rada Informer televizije. Mi i ovo što sada ovde radimo i kako se provodimo, prenosimo direktan prenos, dakle, na Informer televiziji. Mi smo za neponad ili za 3 meseca rada bez ikakve reklame uspeli da uđemo u top 20 srpskih televizija, što bi to rekli, ušli smo u merenja. Neki su pokušavali godinama, nisu u tome uspevali. Ja kad se ovde osvrnem, ima nas ovde sad otprilike 1000 sa sve okolo, dakle, ja vidim sve prijatelje, dobre ljude, braću moju, posebno da pozdravim ministra odbrane, sad je došao, možda ga niste videli, i predsednika SNS-a, moga brata Miloša Vučevića, i posebno da pozdravim vojvodu, predsednika radikalne stranke Voju Šešelja. Vojo, mnogo hvala što si došao, ja znam da je to za tebe veliki napor, hvala. Da ne nabrajam dalje, svima, sve vas mnogo volim, mnogo vam hvala što ste došli. I moram, evo, Marić se ljuti, moram i njega posebno da pojavim, Milomir Marić. Dakle, šta sam hteo da kažem, 2-3 stvari sam. Dakle, u prvom delu naše žurke videli ste, zabavljao vas je ovde Kosjerički City Band. Sada su sa nama Monika i Aleksa, jedan... Da, kaže, Monika kaže hvala, sa svojim bendom, sjajni muzičari, vidjet ćete, čućete, pevaće i neki naši prijatelji koji su ovde došli kao gosti, ja ću da ih zavolim da malo i zapevaju, koji su velike zvezde. U 7 sati će biti torta, oko 9, molim vas da ne idete pre 9, oko 9 je najveći vatromet koji ste verovatno videli, kakav verovatno nikad u životu uživo niste videli. Ovde će biti na ovoj livadi najveći vatromet posle Beograda na vodi, vidjet ćete, oduševit ćete se, a žurka se tada ne završava, žurka traje do, kažem, do sutra popodne, bit će i trubači, najbolji trubači Dejana Jevdića, bit će i najbolji violinisti koje je Gozde Nikolić doveo sa sabora u Pranjanima. Dakle, hvala tebi Gozdene, hvala svima vama još jednom, na veselje vam se svima vratilo, živi bili 100 godina, hvala vam što ste došli, a Monika sad razvali.